Jel si primetio, Denis, ono, od kad se znamo i ti, ja i Nino, pa eto sinoć na stripi, vođa navijača Želje, odvezao do stanice, pa se družimo s navijačima Sarajeva, Veleža, Partizanovci, znaš da su pomagali rođene. Lepa reč, gozde nam vrata otvara, brat. Tako je, tako. Ja samo pazim, meni uopšte to nije u cilju, niti je to moj, tvoj zadatak i nas. Nervira me to kad kažu ljudi neka Jugoslavija, uopšte ne mislim o to. Ja sam mislim da su mi dobri ljudi s ovih prostora i da podržavamo jedne druge da se... Slažem se, apsolutno. A po mi polećari nismo. Tako da, znaš, čuo sam neka dva, tri komentara kao za ljude poput nas, razumeš i to. Znaš, kao ne treba, ko to pravi, čuću, mi se tim ne zanima. Nego samo je poenta da ti kad dođi u Beograd, ti si naš gost. Će biti u Sarajevu 15. novembra, u Beogradu on podoči. Ti se već isto i Beograđani, naravno. Ovo je tako da mi idemo svuda, jel? I to je to. Joj, Denise, hvala ti mnogo. Molim vas, ljude, Maki. Znači, piše Maki. A mi idemo dalje našom Dubravom, jel tako? I sutra imamo gus program. Znači, buđenje sutra, 8 sati, vamo tamo. I ode Maki. Da... Pa idemo. I vidite, sam potpuno ušao u boks. Znači, tamo izazivam već borce po Bosni. Ovi možeš Mavrovića u kakvoj formi, mislim da ga možeš izaziviti. Aj, ovo i sutra ćemo. Znači, vidite još nešto da znate, samo moram vam objasnim. Za kraj da ne zaboravimo, čovječe, što smo mi najvažnije došli u Zagreb. Nakon svega toga i posle Maksimira idemo da gostujemo kod Marka, ali tako u podcast. Ne, kod Ivana. Kod Ivana. Pardon, ba, dobro, koliko voditelja ima tamo. Ne mogu više da povata ko je sve. I sutra smo, i rekao si mi da taj intervju može traje 4 sata, jel? Ovisi u kakvoj formi budeš, ali... E, jel mi fali nešto forme? Nini, ja sam zaboravio za Nebojšu. Aja, Nebojša. Da lakše zasnije. Rekao inače Denis, pošto naravno, ko ne zna, Nebojša je znači navijač u Srbiji Partizana, u Hrvatskoj Hajduka i Splita, u Bosni i Hercegovini Slobode iz Tuzle. Ja mislim da će ovo Nebojša da baš voli. Nešo, Batice, neka ti Jelena donese nešto iz Splita što se tiče Hajduka. Mi smo u leglu Bad Blue Boysa, mi smo u Zagrebu, tako da na Hajduk zaboravi. A odmah je Denis rekao, ovo se mora okačiti u studio. Denise, ajmo mi dalje po Dubravi. E, ljudi, idemo ovako, ovo je bio dan jedan. Nino je, naravno, znate i sami, zadužen za sve ostale stvari. Pa sutra se čujemo ponovo, rekao sam da idemo na podcast inkubator i ovi materijale sa snimanja, deo ćete vidjeti na YouTube-u, a deo posle naravno na Face televiziji Senada Kadžifejzovića kada mi se vratimo sa puta. Znači ovi kraći klipovi idu na YouTube, a još neke stvari druge će ići na televiziji i naravno Nino je zadužen za društvene mreže, tako danas ima. I normalno, sutra ćemo i ti da snijemo Ninu. Čovječ, on je glavni lik u ovdje svemu. On i Nebojša, niko ne... Znaš, ono, Nebojša, niko živi, ne zna. Koji su to serije? Da, Ninu znaju ovako tu raj, ali mnogi ga isto ne znaju, ali on iza, znaš tu.